Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli na još jednu epizodu na kanal ljudi. Evo nas ponovo u Fortniteu, ali danas imamo jednu jako specijalnu epizodu jer do sad nikad ovo nismo radili, tako da nadam se da ćete uživati. Obavezno ostavite like ljudi, idemo probati doći do 5000 lajkova i naravno ukoliko ste novi pripadajte se na kanal i uključite notifikacije, puno bi ti nešto značilo. Uskoro ćemo ljudi moji da dijelimo Bravo Pesove, tako da zapratite me na Instagramu Tim Subaš ukoliko i vi želite da osvojite Bravo Pes i naravno ne zaboravite napisati hashtag Tinex, hashtag Stoka dole u komentar. Kako vam mogu ostaviti srce, ali danas ćemo Fortnite ljudima igrati na Boosteroidu. Ukoliko niste znali, Boosteroid je stranica preko koje možete da igrate bukvalno sve igrice na vašem slabom računaru, laptopu, pa čak i mobitelu ukoliko niste znali. Za mobitel vam bilo najbolje da imate neki onaj joystick, pa da preko njega igrate, pošto bilo mnogo jednostavnije. Uglavnom, sad se tu nalazimo trenutno na Boosteroidu. Sve što trebate jeste da odete na Boosteroid, da upišete sve podatke. Kad ste se ljudi moji loginovali, ovdje vam se učitava naravno Boosteroid logo i čim se to učita, iskočit će vam stranica preko koje možete zapravo da birate bilo koji od ovih igrica da igrate. Naravno, ukoliko posjedujete, ne znam, bilo što od ovoga GTA 5, ne znam, World of Tanks, ako imate neki račun, vi samo kliknite na tu igricu i odaberete vaš račun i prijavite se na primjer preko Steama, Origina i bilo koje druge aplikacije koje vam došli programa koji vam je potreban za igranje te igrice i to je to, znači potpuno jednostavno, potpuno lagano. Ako želite jednostavno da uzmete najjeftiniju opciju koju vam ja iskreno preporučio, jeste 12 mjeseci koji plaćate po samo 4 eura. Ljudi moji, vi za 4 eura možete da igrate sve moguće igrice. Imate dole ljudi prvi link u opisu, kliknite na njega, jednostavno posjetite ukoliko vam se svidi. Čak možete, vjerujte mi, jako dobra stvar, ja sam čak prijatelj onom svom poklonio. Tako da možete nekom da poklonite koji ima stvarno slab računar da igra igrice. Tako da mislim da će iskreno uživati sa vama igrajući, ne znam, bilo šta GTA 5, PUBG, Fortnite, što inače ne bi mogao. Tako da ja vam preporučujem da uzmete ovo, ali naravno imate, ako želite samo jedan mjesec da isprobate, platite 9,89€, naravno ima jako više ovih cijena. Kad se, alo, alo, Jozi, vidi ga, jo, vidi skina u čeka. Zbiše mi da pokrenem. Ne, nemoj, Kerta, mora nešto ljudima reći, bolan. Ljudima, ukoliko ne koriste Supporta Creator Code, iskoristite Supporta Creator Code Marko Kac, imate ovdje na ekranu. I naravno, ukoliko budete što kupovali u shopu, brzo kupite uz pomoć tog koda, ništa ovaj ne gledajte. Uglavnom, može Kac da ja startam game, daljemo ko će da izgubi. Crvena boja! Ma, nemoj meni. Uglavnom, ljudi, igramo preko Boosteroida sada, tako da nadam se da će biti. Uj, čekaj, starting soon, 5 sekundi. Brate, a što ja pičim ovako? Klizim. Šta? Koja boja? Ne znam, ne vidim. Ne piše. Ne piše boja. Piše, white! Piše, tamo piše. Dobre, šuti. Aha, dobre, znači sad će ovo da ide malo brže. Ola. Šta ja pičim po ovom? Red. Žuta buraz. Joj, šta? Ti ima objasniti šta će se desiti da ki izgubiš. Pa desu, pa kupće mi Bravo Stars. Bravo Pes. Stooo! Igramo ljudi moji do 3 pobjede. Znači, je s tobom glasno sine, znači. Uglavnom ljudi moji, ko dobije prve 3, ovaj gubitnik mu mora kupiti Bravo Pes. Tako da, Kacije, mislim, žao mi je što ćeš mora kupiti Bravo Pes, ali eto. Pa evo, ja ti dam jednu, znači, prekupio pa što. Šta ćeš ti, mate? Žuta. Ako žuta, buras meni piše plava. Žuta, balan. Jaj, sad rekao! A jel plava piše? Umalo, buraz. Vodimo KC 1-0, tako da KC... žuta. Juj. Boje su po tebe. Ha? Meni se daleko bile te boje. Pa nisu, pa jedno iza tebe, ma, bile, sam što ti nisi vidio. Red! Jaj! Brate, sad se nešto kaže slowness. Sad smo sporiji. Ne. Black. Brate, ne sprdaš. Aaaaaaj! Jaj! Šta je ovo za igru? To je to KC. Pa mislim, razvalio sam ljudi moji. Dva. Moramo do 5 igrati. Ne, do 5. Dobro, do 5 ćemo onda igrat, ali znači sam mi moraš pazit, nemoj mi da, hoće ljudi mi penilo, hoće, znači piše si u komentaru da će mi penilo za mene. Ne, biti sigurno. Što kaže, crvena. Kako crvena, meni crna piše. Green, evo,
ojme, meni, vidi ga šta šlajdra. Pić bangoš mali. E, kad ćeš, ti znao da sam dobio novog kućnog ljubimca, guštira. A daj, štuci sad njeme više. To gore ljudima već 3 godine. Gledaj ga. No, odvam. Evo, ništa. Purpul, evo ga, purpulčasta. Ne mogu ni ja skočit! Ne mogu skočit! Ne, evo ga, mogu sad. Aj, ovo. Burez, šta da radim? Odim u stolicu tam. Black, aj, vidi kaca u stolci. Uraz, još teboj da radim. Nemoj to, nemoj to. Jelovčasta. Hoćeš. Burez, kada će ovo prestat? Pa prestat će, razumiješ, prestat će. Ajde, daj prestanjenimo. Purpulčasta. A Burez, igrica je la... Bagovi. Kakao bagu, vrate, udero sam te ko beba zečku bolan. De, tjuti, tamo ljudi, znači derujemo ga. Da li ćemo biti penula? Burez, sad ti si neki tens, da vidim kako lešaš. Odvam. Ne mogu! Evo ga, mogu. Ko? Pa mislim, crna. Ti si neki drugi, ajde ako se usudiš. Vodiš 3-0, neki drugi. Evo. Vidi. Mike Tyson. Budalo! Ne! Nek te ubi! Ne, budalo, nemoj! Nemoj me ubiti! Ne! Ti si mene ubio. 3-1 je, dobro je. A što stakao, brata, što stakao? Slučajno, majke mi, bug, pike, kakav. Šta za bug? A ne, molim te. Evo, vidi, joj, znaš sam skinio sad, Burez, meni bug, vidi, nemoj blizu iti, nemoj. Dobro, neću. Dobro. Mi bug, Burez, šta je ovo? Crvena. Plava. Burez, šta je ovo, vidi? Uzmi dance. Ovo, šta je ovo? Ajde, dance, tako. Red, ne, koliko je? 3-2 za mene. Jo, ne mogu vjerovat, brate. Viktor i ljudi moji, ali idemo do 5, pošto KC, znači evo, play again, KC je bio nervozan, pa hajde, igrat ćemo do 5, ali KC, bravo 5 su pitan, tako da čekujem bravo 5, što je završen sezona. Ja bi volio, znači, gdje mi kupi bravo 5 i ja sam uštijedio... Crna. Šta će reći? Aš ti isti pickaxe. Evo. Jelovčasta. Skoro. Uhuhu, pobješte. Vako si ti bravo 5 smahat prema mene. Padni, jela. Op, ne mogu opet skočit. Čekaj, ajde uzme u neki drugi. Ne moš skočit. Šta ba da ne mogu? Blue, blučasta. Ne. Šta ovo? Ne. Difficulty, okej, sad smo usporeni. Nema pickaxe, ubit ćeš me. Black. Oh, black, everything. Dobre, ja sam se izvukao, brate. Znači, moramo dobit ljudi, bro, pes u pitanju, brate mili. Hajda. Ja pat, gledam. Grinčasta. Evo je, op. Dobre. Ej. Op, ne, promašio se. Purpulčasta. Dobre. Dobre. Ne, to. Neću. Blučasta. Vidi ga. Oće mali, ide li to? Kod tebe plesanje? Purpulčasta opet. Brote, još sam sad sporiji, brate. Vidi me, isto je. Ista mapa koju smo mikrali. Nije ista. Ovo je dostavnije, ovo je teško. Blackčasta. Skučio sam, brate. Ne. E, plus, jao, sad smo ga nagrebusili. Vajt. Ne! Udalo! Tu! Uspio si, spavljako se. Ne laži, dedi, obljuto. Red. Crven. Džubre jedna, na pokvarenu. Ja me sprdaš, a de, nije fair, ljudi, ovo. Lagano, vraćaj. A de, izgubit ću, brate, nije fair.
Aj, ja sam tebi repo, lijepo rekao. A de, brate, nije fair, stvarno. Kako ni? Ne, umriću, ne, ti... Pa što me briga? Pa ti si mene tako im pobjedio. Zelena, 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 zelena. Zelena, zelena. Crvena bura. Ne, ma ja sam rekao žuta, ti plava, plava, ne, plava. Ne, sorry, sorry, nećeš. Dva put me lupiš, ja sam mrtav. Okej, okay. Oh, sašta lup, sašta lup. Ha, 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 ha. Grinčasta, grinčasta. Op, ne, preskoči, preskoči. Ajoj, žubrena. Od vam, od vam. Maj, Tyson, daj sad ovo, daj. Ne, malo sam pao. Oh, crvenčasta. Šta? Uti. Šuti. Ne, ti ne. Ne, ne, obaj se sam. 4-4-4-4. Ubojica se, brate, nisam ni gledali. Ova je odlučujuća. Ako sad ovo izgubim, znači neću protiv ona, kupio ja došao do trojke. Znači moramo sad prljavo igrati. Šta je? Znači sad prljavo, prljavo. A neš čisto, neš čisto. Ne! Moramo počet. Crvena. Blue česta. Op, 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 ajpane, ajpane, ajpane za raj, ajpane za raj. Kad se, ak paneš, kupiš ti broj PS. Aj, ti padni. Čekaj, če, zemna, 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 zemna. Aj, gurni ga, čure, jede, gurni ga dole, nema to. Ajde. Hoće se spavnat ovo. Aha. Vidi ga. Slowness, bura, slowness, znači, sad smo spori. Time. Šta je? Ti. Nis valjda opet dobio. Šanse su ti. Za šta? Šanse su ti davaš. Šta? Šta si radio? Šalim. Purple časta. O, evo. Ne! Zrna. Ne! Tu! Ne! Čure! Ne. Jela. Dobre. Ti ne! Ne, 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 na KC, gospodin. Nije fair. Ovo nije fair, buraz. Ovo nije fair. Iskupuje Brawl Pass, lagana priča. Ne. Ide kako? Ovo je... Ništa nisam čuo ovaj. Kako se osjećaš kao gubitnik ove igre? Evo, nisam te ništa čuo, ovaj, mislim. Kako me nisi čuo? Halo? Nisam te ništa čuo. Evo, vode, moj lagac, Tine, ja čekam taj Brawl Pass bug, I don't care. Ljudi, majka, izađe Brawl Pass, kupujemo kad si u Brawl Pass, može tako kad si? Može. Ljudi moji, uglavnom to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, ukoliko ste, ostavite brzo taj like i naravno pratite se kod KC i kod mene na kanal, da dođemo što prije do tih 100 000 subscribera i uključite notifikacije čisto kako biste bili obavješteni o svakoj epizodi koji izađe, uglavnom da više delimo, mi se vidimo i ćemo u idućoj epizodi, a do tad, adijeski!